Dobro jutro, želimo i našem prvom gostu ovog jutra sa nama gospodin Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Dobro jutro i dobro nam došli. Danas jeste ponedeljak, početak nove radne nedelje, ali radilo se i tokom prethodne nedelje i tokom vikenda, tako da imate jako puno posla danas i shodno tome ubrzo morate i da napustite studio. Kakva je situacija? Zato odmah, naslovne strane u Beogradu, drama, doktor Kom preti, uvešćemo karantin, preti na hrvatski scenario, sinoć će premijerka i mandatarka Ana Brnabić rekla da se ne očekuje nikakvo zatvaranje od Beograda. Čemu se radi? Pa ne postoje nikakvi planovi da se u Beogradu uvede karantin, niti da se zatvori Beograd, odnosno da se uvede policijski čas, tako da je dovoljno da poštujemo postojeće mere. Znači, dovoljno da poštujemo mere koje su... Iako je policijski čas u Parizu, samo ljudi ne znaju. Ali planovi za to u Beogradu ne postoje, tako i u Parizu, i ne samo u Parizu, imate i u Madridu zabranu napuštanja Madrida u smislu karantina sa same gradove. Znači, u Beogradu ne postoje planovi da se uvede policijski čas. Ukoliko svi budemo poštovali postojeće mere, a to znači socijalna distanca, nošenje maske u zatvorenom prostoru, znači održavanje razdaljine između ljudi, neodržavanje skupova, žurki, javnih skupova, proslava velikih. Ukoliko se budemo držali tih mera, ukoliko budemo imali sve, budemo se držali mere koje imamo u školama, u vrtićima, koje očigledno daju rezultate, nećemo imati potrebe da menjamo onda i posled trenutne mere. Prema tome, ono što želim da kažem Beograđankama i Beograđanima, poštujte mere koje su epidemiolozi dali. To znači, danas otvaramo još jednu bolnicu, znači otvaramo bolnicu u Areni, što znači da imamo veći broj... Evo, ti ideš u Arenu. Ja idem sad odavde pravo u Arenu, jer danas počinjemo pripremu te bolnice, znači danas bi trebala da bude otvorena. To više nego jasno govori o tome koliko je teška situacija. Ali nema planova, i ponavljam to, nikakvih planova za uvođenje karantina, niti ima planova za uvođenje policijskog časa. Budemo li poštovali mere koje su sada na snazi. Ovo je više upozorenje da se poštuju. To će biti, doktor Kon je, ja razumem njegovu zabrinutost, on je čovjek koji se bavi ovim 24 sata kao i drugi epidemiolozi. Iako Srbija statistički obično stoji. On je pričao hipotetički da ukoliko se mere ne budu poštovale, da moraće da se primene neke nove. Ja mislim da treba insistirati na prosprovođenju postojećih mera, a to je mere su upravo propisali ti epidemiolozi, među kojima i doktor Kon. Prema tome, ukoliko uspemo da poštujemo postojeće mere, ostaćemo država među najmanje zaraženih u Evropi, znači imat ćemo dobar rezultat u odnosu na druge države. Pogledajte što se dešava u okruženju, u Hrvatskoj ste juče imali 1000 zaraženih, to je kao da je u Srbiji 2500, u Sloveniji 900, to je kao da je u Srbiji 3000. Evo, Crna Gora ima najviše zaraženih, iako ima 600.000 tamo. Tako je, Crna Gora takođe, zato mi moramo da budemo disciplinovani, da izdržimo, da se držimo svih pravila i da naravno sačekamo da stigne neki efikasan klinički ispital. Da definišemo, kao što je bilo do sada, u svim zatvorenim prostorijama je obavezno nošenje maske, a preporuka je da to bude na otvorenom ukoliko čekamo u redovima, ukoliko se šetamo u nekom... Preporuka je da bude na otvorenom ukoliko se nalazimo u dodiru sa drugim ljudima. Ukoliko mi šetamo sami na otvorenom, nema potrebe nositi masku. Nema potrebe nositi masku, ali ako stojite u redu ispred apoteke, poželjno da se i tu nosi maska, jer možete blizu ste sa nekom drugom osobom koja bi mogla da vam prenese virus. U tom smislu postoji preporuka za otvoreni prostor. Na zatvorenim prostorima obavezno nošenje maske, a u zatvorenim prostorima ne sme da bude više, znači jedan čovjek mora da bude na 4 kvadratna metra, to znači ako prostor ima 100 kvadratnih metara, tu možda bude najviše 25 ljudi. Uvedena je obaveza da svi objekti ugostiteljski i drugi imaju osobu koja vodi računa o tome, znači da li se nose maske. Restorani i barovi ne rade posle 23 sata, tu smo našli kompromis među toga da rade. S druge strane, je najveći broj zaraženih između 20 i 40 godina i dolazi upravo sa žurki i sa proslava koje su se dešavale. Jesi to posle? Policija je nekoliko puta ušla u neke klubove. Policija ulaze u klubove, ali ne može policija da iskontroliše svih 3000 restorana i klubova u svakom trenutku. Kao što ne može da bude u svih 1641 vozilu javnog prevoza. Zato je vrlo važno da ljudi sami poštuju. Beograd pokušava da sačuva i kafiće, i klubove. To je bio znamenitost Beograda. Jeste Beograd bio i prestonica greha, ali svi su dolazili u Beograd jer je to bio centar zabave i čitave Evrope. Znaš to kad su bile one jeftinije karte. Svi su želi da provedu vikend u Beogradu. U jednom času iznebuha Beograd imao milijardu
prihoda od turizma. Prošle godine je milijardu prihoda, da. E sad, došlo je do korone, ali imate veliki strah da ako bi bili zatvoreni restorani, nikad ne bi bili otvoreni, ne bi se ponovo napravila ta infrastruktura kafića. Mi se trudimo da sačuvamo u sektoru ugostiteljstva. I zato vidite, ja se borim zaista kao grad i tokom leta na kriznom štabu. U Beogradu su radili kafići i restorani do 23 sata kada nisu radili u Srbiji. Ne zato što sad mi je nešto posebno drago, ali to su ljudi koji privređuju u Beogradu. Mi u Beogradu imamo skoro 40.000 ljudi koji radi u sektoru ugostiteljstva. To su konobari, kuvari, šefovi, oni koji vode restorane. To su ljudi koji imaju svoje porodice. Znači, od toga živi 40.000 porodica. Oni treba da donesu platu svoje deci, treba da kupe nešto svoje deci. Lako je zatvoriti. Prema tome, najlakše je zatvoriti. I najlakše je reći sad ništa ne radi i svi će problemi biti rešeni. Maske moraju da se nose, čak i da je sve zatvoreno. Ako ljudi ne poštuju pravila, ne nose maske, imamo problem. Zato se trudimo da sačuvamo ta radna mesta i da oni rade bar do 11 sati. Tu je nađena mera, jer zaista tačno je da posle 11 sati su se dešavale te žurke, te velike proslede, je bilo dosta zaraženih, kako bi se ta radna mesta sačuvala, kako bi ljudi mogli da rade, a s druge strane se sačuva javno zdravlje. Ali evo i sami smo prekomentarisali pred sam početak da drugačije sada doživljavamo i te maske nego kako je to bilo u martu, aprilu i da nemamo više tu vrstu straha jer znamo da jeste nešto do nas i već je sad postala i navika da se ulazi u bilo koji prodajni objekat sa maskom, dakle više se ne vraćamo do kola da uzmemo masku nego već nosimo sa sobom, dakle nije to toliko teško niti je toliko strašno, a shodno činjenici da je to jedina sigurna mera koju možemo učiniti u ovom trenutku, dezinfekcija, distanca i ta maska bar za toliko može se poštuje. I moramo da naučimo da živimo sa koronom i da živimo i da radimo. Čini nam se da nekako... Ne znamo i koliko će trajati, da li do iduće godine. Ali, Gorane, ti si jučer dao izjavu jednu. Postavilo se pitanje zašto ne radi BG voz za Pančevo. Velike su investicije u Pančevu, dolaze strane firme u Beogradu. Praktično Pančevo je povezano sa Beogradom, to je jedan grad. Taj voz je radi u najgorim vremenima i u vreme sankcija, užasa. Sada on radi valjda... Do Ovče. Radi ujutro i uveče. Radi do Ovče. Do Ovče samo. Ne ide do Pančeva. Ne ide do Pančeva. E sad, ti si rekao da je to jedan sukob Beograd-Pančevo... Nije sukob, nego samo treba da postoji saradnja. Čega, zašto? Kako je moguće? Po zakonu, lokalna samouprava plaća prevoz svojim građanima na svojoj teritoriji. Ne, ko će da plaća? Tako je, kao što sami znate, BG Voz je u nadležnosti, odnosno operator BG Voza je Srbija Voz i mi plaćamo Srbija Vozu korišćenje BG Voza na teritoriji Beograda. A kao što vam je poznato, Beograd se završava kod Ovče i dalje počinje Pančevo. Da bi BG Voz išao do Pančeva, neophodno je da se napravi ugovor i sa gradom Pančevom, kako bi grad Pančevo preuzeo troškove od Ovče do Pančeva. I u tom slučaju imamo jedinstvenu liniju BG Voza. Prema tome, ja se nadam da će se to dogoditi. Mi smo pričali o tome sa prethodnim rukovodstvom. Umeđu vremenu su bili izbori za skupštinu grada Pančeva 21. juna. Ne, to je zaista potrebno, jer su Beograd i Pančevo sa novim rukovodstvom i razgovarati o tome da oni preuzmu svoj deo troškova i da onda naravno BG Voz saobraća do Pančeva. Ima potrebe za tim. Otvorena je nekoliko fabrika u Pančevu zahvaljujući predsedniku Vučiću. Mnoge Beograđanke i Beograđani rade u Pančevu, kao što imaju onih Pančevaca i Pančevki koji rade u Beogradu. Tako da u tom smislu zaista je... Ukinuti su i linijski taksi koji su neki... Pa linijski taksi nema veze sa gradom. To je odluka samih taksi udruženja. Mi, inače, sličnu situaciju imamo sa Pazovom, starom Pazovom, gde ide naša gradska linija, ali tu liniju od centra... I samo ima sve više fabrika, više investitora. Od centra Pazove do granice Beograda plaća opština stara Pazova. I ona plaća to našem prevozniku dalje na teritoriju Beograda. A je to funkcionište za Pazov? Naravno. Naravno. Samo da kažem, svako mora da plati prevoz na svojoj teritoriji. Beograd ne može da plaća prevoz van teritorije Beograda. Mi plaćamo prevoz, mi smo najveći klijent Srbije Voza, grad Beograd, ali od Ovče do Pančeva mora da plati grad Pančevo. Pošto mi je ostalo još jako malo vremena, da li imamo još nešto važno pomenuti? Imamo ono što mislim, što je veoma važno da kažem. Vi znate za tu sagu
koja se dešavala, izbornu sagu koja se dešavala u Šapcu. Jel gotovo to? Evo, bit će završeno. Ne, baš su izjave poraženi funkcioneri opštine da treba opet poništiti. Vjerojatno treba ponovo da se glasa još 100 puta. Ne ima da se glasa dok ne pobedi. 100 puta ne bili oni pobedili. Ono što želim da vam kažem, i to je ekskluziva, ove nedelje, tokom do kraja, najkasnije do kraja ove nedelje, najverovatnije u sredu, bit će konstituisana Skupština opštine Šabac. Izborna komisija će izdati rešenje odbornicima, bit će zakazana vratno danas sednica ta konstitutivna. Toj sednici će biti konstituisan nov saziv, kasnije će biti izabrani i organi od gradonačelnika do drugih organa. Kao što sami znate, Srpska napredna stranka je osvojila 37 mandata, imamo apsolutnu većinu mandata, ali vlast nećemo formirati sami, već ćemo pozvati i druge partnere koji su prošli u cenzus, odnosno koji imaju odbornice, odbornica i odbornika u Skupštini, jer želimo da na taj način pokažemo da u stvari svi zajedno treba da damo doprinos da se Šabac konačno razvija, a ne da tavori kao što je tavario do sad. U tom smislu, mi smo osvojili 12.000 glasova više od gospodina Zelenovića, ili da pretvori u mandate 15 mandata više od gospodina Zelenovića. To je zaista velika pobjeda. Imali smo 4 meseca opstrukcije koju su radili Dragan Đilas, Dušan Petrović, Zelenović, Tanja Fajon. To je bilo na delu pokušaj da pokažu kako oni vide demokratiju. I šta bi radili u Srbiji. Ako ne pobede na izborima, znači izbore treba ponavljati, poništavati. 3 puta su to radili. Svaki put, na svakom biračkom mestu gde su poništili izbore, mi smo dobili više glasova, oni su dobili manje glasova, opet nisu ništa naučili, očekivali su očigledno će im pomoći Tanja Fajon da ostanu na vlasti bez izbora i na kraju mislim da će iz ovog primjera naučiti nešto i Đilas i Petrović i Fajonka, da ni novac, tako, ni režimski, ni ovi tajkunski mediji, znači novac, ni tajkunski mediji, ni pokušaj, ni podrška Tanja Fajon ne mogu da vas spasu i da vam omoguće da budete na vlasti ako vas narod neće. Za kraj imate temu u kojoj ja neću učestvovati, to Katarina i ti ćete. Otvara se konačno, toliko dugo i najavljivano, i o tome smo govorili, groblje kućnih ljubimaca za mnoge ljubitelje i životinja i onih koji su želeli da se tako nešto ostvari, bit će i u Srbiji. Biće u Beogradu i mi ćemo biti jedan od retkih gradova, mislim među 10 gradova u svetu koji ima groblje kućnih ljubimaca. Danas se otvara tender, vrednost posla oko 1.200.000 evra. Znači, radimo tamo na Bežanijskoj kosi, znači tamo će biti uređen krematorijom, znači sve one prateće zgrade koje su neophodne za pravo groblje, bit će uređene aleje i konačno će Beograd do juna meseca dobiti svoje groblje i kućne kremacije. Rano da vas pitam kako će to funkcionisati, po principu zakupimo parcelu, kao i groblje groblje, znači nema nikakve razlike. Imate u Parizu groblje, u Londonu, tako da možete vidjeti kako to funkcioniše, kao i svako groblje. Beograd ima između 100 i 150 hiljada kućnih ljubimaca. Registrovanih, oni koji su čipovani. Tako da sasvim sigurno, svi koji imaju kućne ljubimce znaju kakve probleme imaju kada, ne daj Bože, kućni ljubimac ugine. Tako da ovo je jedan civilizacijski iskorak i srećan sam zbog toga. Svaka čast. I hvala vam najlepše, sad moramo da vas pustimo, imate obaveze. Vidimo se uskoro ponovo. Nema toliko zaraže da će arena biti puna. I nadam se. Ali očekuje se da ljudi u mnogim bivšim COVID bolnicama idu sa najtežim bolestima i na operacije i na lečenje. Zbog toga se opredeluje. Tako, arena se otvara da bismo zaštitili zdravstveni sistem, da bi bio manji pritisak na druge bolnice. Da bi oni koji budu eventualno zaraženi, a sa blažom su kliničkom slikom, odlaze u arenu, da bi druge bolnice koje nisu trenutno u COVID sistemu mogle da rade svoj osnovni posao zbog koga su osnovane, odnosno da leče ljude od drugih bolnica. Jer mi smo imali situaciju kad je bio vrh epidemije da ljudi su odlagani za neka vremena. Ne zaboravite da će Srbija 1. decembra dobiti novu COVID bolnicu u Batajnici. To je predsednik Vučić obećao sa arenom. To je već veliki kapacitet i moći ćemo da zaštitimo, hvala Bogu, s poštovanjem mera, da zaštitimo druge bolnice. Mi vam želimo da se te bolnice apsolutno ne iskoriste, ali valjano je imati kao jednu od opcija. Hvala najlepše. Hvala vam.